da vidimo šta smo štiri. Imamo čarape, ima crvene. Imamo crvene i plave. Bedri, bolje da mi je jamin nema. Nema mese. Ostaću ako. Sad ćemo kupiti ovaj dres. Evo ga. Pasa. Ovdje nema iš. Pasa. Kako su to pasa? Stavit ćemo ovdje. Barsa Akademi. I to. Ovo je crveni šport. I ovo je šport. I nemače. Ljudi, ja ću Pedri. Ja mislim tako se zove trener ili nešto. Tako. I čao. Vidimo se na Barceloni kamo. Ljudi, evo Barsa. Ovo ćemo pasta matu, za to ne briga. Sad ćemo da probamo drugi.